Juče sam vam rekao, ljudi su me zvali, to se tamo vidi golim okom. To je više problem policije nego vaš. Problem policije je unutra, ako ja imam pravo da definišem problem. Ali ono napolju, na trotoaru, pa sigurno... To je nešto što moramo da rešimo vozilo, zajedno sa policijskom upravom. Ono nije korektno. To je nešto što moramo da rešimo zajedno sa policijskom upravom. Ima dosta, ne znam kako regulišete saobraćaj, imate komisiju, ali automobili su i na trotoaru dalje, i napred i iza tog dela, automobili i na trotoaru i iza. Da li je moguće tamo napraviti parking mesta, pa neka ljudi plaćaju, ali neka parkiraju tu, a ne na trotoaru, gde će ljudi da idu? Pa vi pričate o vozilima koje nisu, da tako kažem, učesnici u saobraćaju, je li tako? Ne mislim na ova oduzeta, ne mislim. Nego mislim na dalje, kroz Kozaraču. Pogledajte koliko ima vozila na travnjaku, odnosno zamišljenom trotoaru, i koliko ima pored. Gde da idu ljudi? Pa gledajte, to je ona priča koju stalno pričamo, tiče se parkiranja vozila. Znači, sigurno je da treba da se nađe adekvatno rešenje. Morate, ako se bude kažnjavalo, bit će drugačije. Pa gledajte kako, znači, moramo da shvatimo da mi imamo veliki broj vozila u gradu, i ja stalno ponavljam, pored zvaničnih podataka o broju registrovanih vozila, moramo da dodamo onaj broj vozila čiji broj tačno ne znamo. Znači, radi se o vozilima prevashodno sa bugarskim tablicama i o stranim vozilima koja dolaze vrlo često kod nas, koja dodatno povećavaju broj vozila na ulicama. Koliko smo porasli? Ja sećam... Pa gledajte, ono što ja znam je da u zadnjih 10 godina skoro dupliran broj registrovanih vozila. Ali ja opet, ja ne bih da licitiram sa... Sad smo na 22.000 otprilike negdje. Kad sam radio u radio pilotu, da vam kažem kad je to bilo, bilo je 12.000. Tako. Eto. Tako. Znači, nije dupliran, ali skoro. Ali ako uzmemo i ova vozila o kojima pričam, a koje su tu stalno prisutne, onda je to sigurno duplo. Da. Duplo veći broj.